Što se tiče 16 srednjih škola na teritoriji grada Novog Sada, u ovom mesecu počinje i za njih ta obuka kroz koju će proći i to nam je stvarno važno da sprovedemo što pre. Što se tiče roditelja, oni će od nove nastavne godine, znači od septembra, takođe prolaziti tu obuku jer je veliko interesovanje. Od ranije smo uveli i SOS telefon na koji može da se zove koordinacijom telo sa problemima nasilja. Imali smo preko 100 poziva u poslednjih godinu dana. I kako se zove, ono što je takođe bitno, koordinacijom telo radi na dnevnom nivou, rade obuke, rade edukacije po školama. Do sada su radili obuke povodom teme elektronsko nasilje, radili su takođe i u okviru internetskog nasilja preko društvenih mreža, psihoaktivne supstanci i ono što je važno, direktori predlažu te teme koje su aktuelne u pojedinačnim školama i slušamo šta nam struka, u ovom slučaju direktori, kažu. Još jedno stvarno najiskrenije saučešće svim porodicama koje su izgubile nekoga, kažemo, ova dva tragična događaja koje se desilo u našoj zemlji i nadam se da se ovakvi događaji više neće događati. Toliko.